Važnije je nikako ne pokazati da si se zaljubio. Naučite stoga dete da nikada ne zove telefonom svoju simpatiju. Ako čujete da okreće brojčanik, brzo proverite koga zove. Pa ako se ispostavi da je upravo nameravalo da se ponizi, brzo prekinite vezu i ispričajte mu sve posledice koje bi ovaj nesmotreni čin mogao izazvati. Onaj ili ona sa druge strane žice će pomisliti da je vašem detetu stalo, a zatim to zloupotrebiti. Kako? Pa lepo, vući će vaše dete za nos. Ako imate sina, sigurno već možete da zamislite te malike ćiperke koje se stalno nešto spijaju i prenemažu, a ona je baš samo što ne šeni pred njima. A ako imate ćerku, stvar je još gora. Ti mali huligani još od malih nogu smišljaju samo kako da je iskoriste, a ona vaša mala glupačica i samo gleda ih ovako i trepće, i trepće i gleda ih. No, srećom ste vi još uvek tu da svojoj deci predočite šta ih zapravo čeka i šta ona druga strana smera. To vas čini najkorisnijim savjetodavcem, zar ne? Možda će vaše dete u početku malo plakati dok bude čulo koje ga sve užasne stvari očekuju od osobe koju trenutno voli, ali ne kaže se za džabe da je ljubav slepa. Što pre vi vašem detetu otvorite oči, to bolje po njega. Čemu služe roditelji ako ne tome da svojoj deci za njihovo dobro predoče da ne upadnu u opasnost, makar pri tome i malo bolelo? Vidimo se sledećeg utorka!